se trebali baviti. A da bi otkrili ta nova znanja i da bi otvorili naš um, mi, kao što se rekao, moramo pročistiti naše telo. Na ibogi se ozbiljne halucinacije dešavaju pri samom povraćanju. Pa, dobro, sad dalje, nisi ti mnogo pogrešio, ali ja to nekako halucinacije vezujem za neke droge kao za zezanje i tako dalje, koje uopšte faktički nisu za zezanje. Kod iboge i kod tih biljnih seansi, kod tih biljnih spirita, to nazivam vizijama. Znaš. I da, ti poraćaš i dešavaju ti se neke vizije usput, ili kad ne poraćaš takođe, manje ili veće, svako od nas pona osob, pa smo različiti, imamo određene i vizije, i misli, i zaključke, i uvide, tako da trudimo se za vreme tog procesa da savladamo što više možemo, da se očistimo što više možemo i da da dobijemo što više informacija. Šta se tebi ukazivalo? Posebno u početku, dok tvoje telo i na prvom mjestu tvoj duh nije bio u potpunosti adaptiran. Teško je tu i setiti se, znaš. Konkretno što se tiče vizija, ti inače ne ibogi, recimo. Taj proces traje od ujutru do uveče, se pojačava, pa onda od uveče do podneva se smanjuje, pa još nekih sati traje i tako dalje, ublaženom verzijom. Ti već od ujutru do uveče proživiš toliko toga, dosta toga, i dosta misli ti prođe kroz glavu, da ti to ne može, 70% ti do uveče sve zaboraviš. A kamoli sad, ja se setim šta sam ja radio na seansi pre, recimo, 6-7 godina, znaš. Ili prošle godine, ne znam. Tako da, iboga se ređe i radi, znaš, ona je toliko jaka da, kao nekako, ja pokušam da objasnim kao neko hemijsko čišćenje ono čoveka, ono kao totalno te protrese, izbaci iz sebe šta god može, i fizički, i resetuje ti mozak, onako stavite u balans, očistiti podsvest od nekih loših negativnih misli, i tako da te onako fino ona sredi, da kažem, da budeš ono tu i tamo izbalansiran, kako ko se trudio, pripremao, ko ima želju, i kako ko je već bio na kom nivou, znaš, ono, da li je neko bio konzument heroina, ili je došao na tu seansu bez ikakvih poroka i želi da doživi to iskustvo i da ima od toga neki uvid i napredak i tako dalje. Uglavnom, sećam se posle, ono čega se sećam posle te prve seanse, da sam se osjećao, prvi par dana, to je normalno, osjećaš se umorno, da si dosta, ne znam, povraćao ili posećivao WC, tako da, pa onda nisi spavao tu noć, seanse i tako dalje, ali treba ti par dana se odmoriš, i da, ja sam se osjećao poprilično oslobođen, onako, dosta mi je sve neko, znaš, život mi je bio lakši, lakše sam i ulazio u san, bolje sam spavao, i sad, znaš kako, niko, i Boga tebe ne može da natera, kao čarobna pilula nekad, da sad ti kao, nećeš nikad više sebe, ne znam, ono, zaprljati ovim ili onim, i, znaš, to sam sebi određuješ, i tako.